Quindi fragile, tu sei gaggio. Vabbè, balla la foto sto bello. Ciao. Ciao ragazzi. Pa ne sam ja ovo za Draganu, snimam za nas, za društvo, to će društvo ostane lepo svi poljubiti. Ne znam, brate. Jeste smiga. Ćao. Recimo da mažemo kameru, da. Ćao. Ciao Serbia! Ciao. Italija! Ne znam, ajde pitam. Why you sit alone? ¿Por qué siéntate solo? Solo la siéntate porque... ¿Por qué siéntate solo? Evo tipo, ovo su na klubljari. Znaš snimati što ću ga snimati? This... Ajde, vrate. This is most important Dgra. Dgra. In the... Kak se zove? Leon Forte. Sicilija. Katanja. Sicilija. Katanija se zove. Sicilija Beda. Beda. On the village... Koga? Bahar. Ah, nisam. Ajde, Zašto se ona sebi sam? Ajde. Ja ću razmotriti situaciju oko plahata. Lepo piše na plahatu. Butane paprike. Lepo piše, 6. internacionalni festival folklora. Zove se Bajsi Min. Održava se u Leon Fortu 12. 14. augusta 2011. Znači program je veoma, kao što vidite, bogat, Raznolik. širok asortiman, široka lepeza naših grupa. I vidite, svi koji dođu slikaju se na ovim stepenicama i to je to. Mi smo se juče slikali. Svi slikamo. Mir tamo. Vodima lavovi, tigrovi, svakaki živuljki ima. Tako da, lepo je ovdje on the Sicilija. Pa će tebe malo sad usniti. Da vidi tebe na kameru. Čuj. Snimaju one raspevane. Italijani. Italijani su inače veoma vesel narod, razdragan, imaju prelepu ovu infrastrukturu. Arhitektura im je malo zastarjela, ali infrastruktura je odlična. Hola Chile! Hola Serbija! Ćao Čile! To su naši braći Čilanci koji nemaju svoj autobus pa ih mi vozamo levo desno, a za to ne da plati. Ne mogu se kladiti. Mogli bi do dalje. Tako kažem, završavamo ovu našu, kako da kažem, putešestvije kroz Italiju, La Sicilija. Kao što bi rekli naši domaćini, ciao, grande tutte, i ovi drugi, kako se zove, ragazzi. Majaj! To su samo reći za infrastrukturu.
Ovo je antički krevet iz 14. veka. Veoma je sladak. Na njega možete sesti, leći, opržiti se, naravno. Demonstracija. Šta god vam mogu. Demonstracija. Demonstracija, možete ga koristiti ovako. Možete s druge strane isto. Ovako. Ovako, opustite se, jedne noge da staje. Ne, lepo, veoma. Tako da ovi kreveti su veoma udobni. Mi tu spavamo, mi tu krmljamo, shvatiš šta radimo. Tako da. Lepo može, ne lepo. To preko nas su naši drugari. Činčile. Činčile? Činčile. Komentariš? Ovog dečka što upravo vidite, to je naš glavni direktor festivala. Nije to direktor festivala. Ali vidimo jedan tipičan Italijanac koji je učen u skladu sa vremenom u kome živi. Ne znam zašto izbacio pupak, ali to radi. Hoće da pokaže ventil. Ajde, ne znam, toplo je to pičko. Evo klackalice tamo, da jašam konj. Ima za decu predviđeno, priče. Da, također je veoma razvijen turizam za decu. Ovdje ćemo sada vidjeti velika mesta za opuštanje. A valjanje na travi? Da, trava je posebna. Trava je prava Wimbledonka, znači doneta je direkt uzgaja na najnovijim terenima. Ovo su trenutno ostaci i vidimo da su se ovdje nekada deca igrala. I da je ovo za... Esta loca por tu boca, que me toca. Relaksirajuće, znači... Ako želite da se igrate sa pištoljima, možete ih naći ovdje, naravno. Sada idemo da vidimo ovaj deo koji baš nije travnat, ali je također veoma mekan i pogodan za igranje za decu. Vidimo ovdje vrteška, da, pravo. Ja, evo i naši su movi dolaze. Ajmo, dva dobrovoljca vamo. Ako vaše dete neće da jede, dovedete ga na Siciliju, stavite ga u vrtešku, ajmo dvoje. Dva deteta, ajde ti mala i ti mala. Sedi tu, ti pušava, sedi dole. Stavite ovdje i stavite jedan tanjir sa to što neće da jede. Jedan ovdje, jedan ovdje. I onda kad vi njih zavrtite, oni ne mogu ovdje tanjir. Tanjir bega i onda ne znaju šta će. Posle sat i po vremena intenzivnog vrtenja, intenzivno ih vrtimo sat i po vremena, one posle toga ogladne i kad izustavite, one će sve pojesti. Vrti njih sat i po vremena da imamo da će posle da pojedemo. To drži glavi dole. Je vam muka. Jeli, ako izleti grozd? Kad one tako lepo povraćaju, onda ću ogladne i će pojedu. Dalje imamo tobogančić. Dobro, evo. Kako mi se tipu sve je. Možemo da nastavimo sa prezentacijom, hvala. Dalje je ovaj tobogančić. Ako vaše dete ima stomačnih problema, neće da kaki je stalo. Lakaka. Ali dođi ovamo. Ade. Ajde, postavite dete gore na tobogančić.
I već na ovoj visini ona počinje da dobija neke stomačne tegobe i grče. Vidi, evo, stani gore. Dete već vidite počinje da se veni i uplašilo se od te visine. Noge mu drću odavde. I on je sad spreman za lakaka. Sad pusti dete da sedne na tobogan. Susijalo, bez da peče. I kad ovo, sad njemu zapekne dupe. Likovi mu iskoče, ajde spuštaj se, i sad kad ga istrlja, to je gotovo. Spreman je za lakaka. Ajmo dalje. Evo šta imamo ovdje? Ovdje, ovo sad, na Siciliji ovdje nemaju kamile, pa onda mora da prave ove ljuljaške u obliku kamile. Dobrovoljac, deo dođemo. Ako vaše dete ima problema sa ravnim tabanima, sedi, stavi noge na ovo, ne gromči tamo. I vidite, sad se on tako lepo ljubi. Sad, on drži noge tu gore i valja i nogama ovako radi. Sad se njegovi tabani krive i za godinu do godine po dana intenzivnog ljuljanja on će imati krive tabane. Ovim ćemo završiti našu demonstraciju La Sicilia Beda, dečje odmaralište i sad ćemo svi da majamo. Sva deca su srećna i zadovoljna, mogu da kaki, piške i ostale fiziološke potrebe. Doviđenja. Idemo.